Zdravo, ovo je Astroenergija. Ja vam pričam jednu priču za koju sam sigurna da ste čuli. Priča je o malom slonu i o njegovom vezivanju za kolac. Mali slon je radio u cirkusu i možda uživao u svim tim predstavama, ali sigurna sam da nije uživao zato što posle predstava nije mogao da se kreće slobodno. Bio je lancem vezan za jedan kolac koji ga je primoravao da bude upravo na tom mestu gde jeste. On je sigurno uporno pokušavao da se oslobodi, ali kolac je za njega bio veliki. Pokušavao i do kraja odustao od pokušavanja. I zato danas u tom istom cirkusu možete da vidite jednog ogromnog slona koji je vezan za taj mali kolac, koji može da iščupa, pa ne nogom, nego jednim svojim prstom. Ali on više ne pokušava, jer je naučio u svom detinjstvu da to ne vredi i da ne može. Šta da vam kažem? Da li vi imate programe iz detinjstva koji vam ne daju da se pomerite sa priče koja vas drži u ovom životu? Da li vi imate neke ideje koje ne menjate i kažete onako sebi, ja to ne mogu, ja sam takav, ja ću uvek biti takav, ja sam bolestan, ja stalno patim od reume, ja imam krivu kičmu, ja sam debeo ili nešto slično. Jel vi znate da vi to sve možete da promenite? Da li ste vi svesni koliko ste paralelnih realnosti promenili dok ste došli do stadijuma gde ste sad? Da li mislite da živite onaj isti život iz detinjstva? Pokušajte da menjate, ali pre toga podignite vibraciju. Dođite na rekognitivno isceljivanje. Pokušajte samo. Kada promenite vibraciju, ne možete iz ove perspektive u kojoj se sad nalazite, ne možete ništa da uradite. Morate da proširite svoje vidike. Kada promenite tu vibraciju, vi ćete onda moći da sagledate stvari iz jednog drugog ugla. Dobit ćete više energije i više volje da promenite vaš život koji vam možda trenutno sad ne odgovara. Menjajte sve što vam ne odgovara, jer vi to možete. Vi imate neograničenu moć. Samo udahnite duboko i recite sebi, ja to mogu. Dođite, javite se i vidjet ćete kako je sve jednostavno.